Ne, nije bila mala doza skepse, bila je velika doza skepse. Međutim, gospođa je to vrlo brzo sve, te skepse anulirala i pokazala kako pametna osoba, kad hoće, časna, može i kad radi sa, opet, časnim ljudima. Koliko je ona uradila, po meni samo ovaj jedan detalj će pokazati. Koji je to ministar do sada od strane sporta ispraćen? Evo ja vas pitam, istražite možda, ne znam za ostale ministre iz ostalih oblasti, koji je ispraćen? I to ne zato što je ona to inicirala, nego je sport to inicirao, jer je hteo i na takav način da se zahvali. To pokazuje i veličinu ljudi u sportu, da i oni nisu male osobe i da nisu samo prolazni, da nije važno s nekim biti zato što je neko, nego biti u svakom trenutku na pravi način. Znači, za mene, eto, sama ovaj događaj večeras govori sam za sebe i svima će otvoriti oči. Oni koji misle drugačije i pričaju imaju pravo, njihova stvar evidentno ne poznaju situaciju.